Zdravo, da vidimo što se dešava sa blizancima do 21. 2. aprila. Šta se dešava sa blizancima? Blizanci. Pa pokreće se nešto novo. Trebalo bi se informisati, ali ne možemo više da čekamo. Odluka je pala pre izvesnog vremena, ali imali smo zastoj. Takođe imamo i potrebu za nekakvim možda grubim prekidom situacije. Kao da ćemo možda... Kao da ćemo možda zato što nemamo dovoljno informacija, ideja, nekih neuspešnih možda poteza, možda neki neuspešni intervju. Trebalo bi ovde da se bude strpljiv. Znači, mi znamo da nešto nije bilo uspešno. Što trenutno možemo da radimo i radimo? Pokušavamo da se možda odmorimo, da se malo povučemo od buke i vreve. Imamo zastoj, možda je trenutno takva konstelacija, verovatno da je to u pitanju, ali od nas očekuje neki proboj. Znači, mi znamo da je vreme čekanja završeno, neću više ništa da žrtvujem nikome, kaže neko, jedan deo kolektiva, i kaže ja krećem u novo, ali nemamo dovoljno informacija. Ne znamo još uvek, buni nas nešto, nismo sasvim ispitali tu situaciju. Ali imat ćemo sreće ovde, uspjet ćemo nešto da sačuvamo, možda čak i da to nadogradimo. Zaista se nalazimo u periodu stagnacije. Mudro je da se sačeka, da se malo krug okrene, ali mi ćemo započeti ipak nešto novo. Hajde da vidimo sedmicu kupa. I doći će do nekog razgovora koji će raščistiti neke stvari. Ukoliko je naš partner u nekom vatrenom znaku, bilo šta da se sada dešava, bit će uspešno. Ako je putovanje, ako je neki odlazak za razgovor, ako imamo možda poslovne neke razgovore, poduzimanje nekog novog, nečeg novog, takve vrste će doneti boljitak. Za neke je ovo početak rada u nekoj kompaniji koja je veoma čvrsto strukturirana, ali može imati veze i sa putovanjem. Znači, nećemo dugo biti zbunjeni, ne znamo možda mnogo toga, nam nedostaje informacije, nemamo ili smo na neki način u iluziji ovde. I to može da bude, da imamo neku iluziju koju bismo želeli da raščistimo, presečemo, jer nećemo više tu da cupkamo u tom mestu. U bliskoj budućnosti nas očekuje naivni neki početak, nešto sasvim, rekla bih, novo. Nešto sasvim novo. Kada krećeš u tu novu stvar, vrlo je važno da slušaš svoje telo i svoj um i svoje srce, dušu isto vreme. Znači, ako se neko od njih tu buni, onda stani, pa pregledaj da li je sve to onako kako ti stvarno želiš.
Zato što od samog početka ti znaš da ne želiš više ništa žrtvuješ, a ponovo ćeš ući u tu situaciju koja izgleda, e sad opet moraš nešto žrtvuješ, sad opet moraš da čekaš, nemaš više želje i da čekaš bilo šta, hoćeš sve sada i odmah. Nećeš dobiti mnogo, ali dobit ćeš nešto. Vidimo šta ćeš to dobiti. Ako uložiš rad, vratit će ti se. Ako uložiš ljubav, vratit će se. Znači, koju god energiju sada da uložiš, ona će se vratiti kao jedan bumerang radosti, zadovoljstva, osjećaja pre svega sigurnosti. Evo, znači, poduzmi taj put, kreni u to, budi odlučan. Jedini problem je u tome što, kad je reč o poslu, pa možda je mala plata, ili ljudi su neorganizovani, ili ta osoba s kojom moramo da sarađujemo baš nema sve to jasno, čisto, pregledno, ali nama će to doneti neki dobitak. Znači, nama će to doneti neki dobitak i neku siguricu. Ajmo da vidimo šta je savet sada za Vodoliju. Ljutnja neka postoji, očisti to, postoji ljutnja, ali na sebe, na druge ne znamo, ali kontroliši bes. Ne treba da ga bude ovde. Imamo i struggle, znači imamo bitku. Mi se tome nadamo, ali bitka je samo u nama. Bitke s polja ja ne vidim velike. Sveto mesto, pomoli se, pronađi nešto gde će umiriti tvoj duh. To je sada strašno važno. Umiri svoj duh. I šta je savet za Vodoliju sada? Spiritualno buđenje. Ako ovu sada priču lepo izvozimo, onda možemo da kažemo da ulazimo u neku fazu povišene svesnosti. Ovo je krunska čakra, dobijat ćemo informacije na načine koje možda nismo ranije koristili. Pred samo buđenje čućemo neku rečenicu, neki novinski naslov će se jednostavno urezati, imaćemo povišenu svesnost i ona nas vodi u ovom periodu. Kako? Ako malo, i mi sami to znamo, uđemo u introspekciju, ćutnju, meditaciju, što god, evo ga, sveto mesto, ovo su znači lekcije najbitnije. To će nas dovesti do sigurnosti. A ova karta označava finansijsku sigurnost, ali može da znači i bračnu ili bilo koju drugu.